Ćao drugari, ja sam Beti. Ja sam Milica. Gledajte emisiju Škola u srcu. Biće tu matematike i malo ćemo se zabavljati. Uživajte. Danas ćemo imati čas primenjene matematike. U jednom parku u gradu treba izraditi 50 ovakvih klupa. Treba odrediti koliko kubnih metara daske treba za njihovu izradu. To će nam odrediti Sofija, Luka, Tamara. Pređite na posao. Daska je oblika kvadra, prvo moramo da je skiciramo. Dvesta centimetara. 23 cm. Debljina je 9 cm. Sve moramo pretvoriti u metre. A je jednako 2 metra. B je jednako 0,23 metra. I C je jednako 0,09 metra. Za primjenu kvadra računamo prema formuli. V jednako A puta B puta C. V jednako 2 metra puta 0,23 metra puta 0,09 metra. Sofija, hajde mi izračunaj ovo na kalkulatoru. 2 puta 0,23 puta 0,09. To je jednako 0,0414 metara kubnih. Moramo da izmerimo i nogare. 10 cm. cm. Plus još 30 u zemlji. cm. Moramo centimetre pretvoriti u metre. A jednako 0,10 metara, B jednako 0,65 metara i C jednako 0,23 metara. Zapremina kvadra izračunava se A puta B puta C. I to je 0,10 puta 0,65 puta 0,23. Znači 0,01495. Trebamo izračunati zapreminu svih 50 klupa. Trebamo pomnožiti daske puta 50 i nogara puta 100. 0,0149 puta 100 plus 0,0414 puta 50. Zapremina nogara jednako je 1,495. Zapremina daske je 2,07. Kada saberemo, to je 3,565.
metara kubnih. Dakle, za 50 klupa potrebno je približno 3,6 metara kubnih. Zapisuti roditelji Andra Franičević. Rekla guska gusku juče. Gde je dušo naše uče? Gušče naše žuto. Ne znam, nema love, već danci. Ne gde je pluto? A guski je bilo žao, pa sve thank you.
nama recitator? Ja sam Stefan Banić. Šta ćeš nam odrecitovati? Uspavanka napisao ju je Miroslav Antić i sa tom recitacijom sam osvojio prvo mesto na školskom takmičenju. Izvoli, Stefane. Hvala. Svet ovaj u stvari i nije tako rđav i zao, mada poneko plače i samo je i brine. Možda je sutom skrova sasvim slučajno pao. Možda bi i noć da svane. Možda bi i noć da sine. Volim da svako valja i verujem beskrajno da svanuće postoje zato da čovek lakše diše. I važnije je ovo, važnije od najprečeg. Za svaki obraz na svetu po jedan poljubac skrojiti. I kad se umoriš gorko i trne u tebi veče, divno je svoj jastuk nadom zaliti i obojiti. I važnije je ovo, važnije od najprečeg, kad se tolika lepota u sebi čuva i ima umeti. Da niko ne sazna komadić tog nečeg umotati u snove i dosanjati drugima. Svaki put kad komadić sebe budeš dao i svoje snove svetu po vetrovima slao, ličit će jutro na tebe više nego na druge. Sa ovom divnom recitacijom odjavljujemo današnju emisiju. Ćao, drugari!